Na član 42 amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginica. Član 42 govori o proveri bezbednosnih smetnji komunalnih milicionera. I predvideli ste ovim zakonom da ta provera može da se vrši po nalogu predsednika opštine. Da li je vama to logično, gospodine ministre? Odakle predsednik opštine kvalifikacija i stručno znanje da bi on uopšte imao osnova da traži proveru bezbednosnih smetnji za obavljanje posla nekog komunalnog milicionera? Vi dobro znate kao nadležni ministar ko su sve predsednici opština. Predsednici opština su i vozači, i kuvari, i konobari. Naravno, to su političke funkcije, izbor je stranaka koje sa takvim predlozima izlaze pred građane i oni imaju pravo da biraju koga god hoće, ali to ne znači da neko, ako postane predsednik opštine, pa čak i ako kupi diplomu, da on automatski postaje kvalifikovan za ovako ozbiljan posao. Zamislite, ministre Ružiću, da je recimo onaj prethodni predsednik opštine Alibunar ili prethodni predsednik opštine Grocka ili prethodni predsednik opštine Požega, da im je palo na pamet da im smeta neko ko radi u komunalnoj miliciji zato što je možda otkrio njihove malverzacije, njihove kriminalne radnje i da bi sakrio te svoje radnje, proglasi da je taj komunalni milicioner da nije bezbednosno siguran, da treba vršiti bezbednosnu proveru, da bi oni zapravo prikrili svoje malverzacije i svoje kriminalne radnje. Govorim o predsednicima opština koji su već bili u pritvoru, protiv kojih se vodi krivični postupak zbog zloupotreba, zbog krađa i tako dalje. I takvom nekom vi zakonom dozvoljavate da on utvrđuje da li za nekoga treba vršiti dodatnu bezbednosnu procenu. Ponavljamo, kako god govorimo član po član, svaki je dokaz više da ovo nije dobar zakon.